Moja supruga je Belgijanka, a ona obožava pasulj. That I say you're from Belgium, but you like this dish. I like it really hot. It's good? Real good, yeah. Very good. Real good. Danas idemo napolje da spremimo pasulj u glinenom saču. Vreme nam je top, zaista fantastično. 2-3 dana temperatura je 28 do 30 stepeni. Ja pravo da vam kažem, sač ne ladim. Znači, samo što sam ga oprao od jučerašnjeg kuvanja, danas idemo opet pasulj sa suvim mesom i kobajom u glinenom saču. Znači, za ovo danas nam je potrebno, imamo ovdje nekoliko kobaja, njih ćemo kasnije ispeći, iseckati na kolutiće. Ovdje imam slaninu, buđolu, sam isekao da probam i nju kakva je. Ja koristim jednu glavicu, sam isekao luka, onako veličine jabuke, 2 šargarepe, kasnije će nam trebati ovi čenovi luka, svinjska mast, biber so, lovorov list, paprika, crvena mlevena i suvi začin. Znači, pasulj je odstojao u vodi celu noć, procedio sam ga, sipao sam novu vodu i sad stavljam samo na vatru dok ne provri. Kad provri, skidam, procedit ću i stavljam sve u sač i idemo napolje. Znači, sač sam namastio, kao što vidite, poklopac, dok pasulj baci, to jest voda da samo proključa i sve gasimo, što bi rekli tamo sa vatre, i sad već možemo da ubacimo sve u sač. Znači, ovo je bakin stari recept iz suvih rebara, da imamo njih bi stavili, ali ih nemamo. Biće pun sač. Znači, kao što sam rekao, ovdje imam glavicu veću luka i 2 šargarepe sam isekao. Ja sve sjedinim unutra i nalijem vode. Kad bude pasulj sada proključao, samo ga iscedim. Sjedinim ga ovdje u sač, sipam vodu i dodam začine i idemo napolje da ga kuvamo. Ovo je za kraj ove kobaje, njih ćemo ispeći, za kraj iseći na kolutove, isto ubaciti i onda ćemo napraviti zapršku sa ovih 2-3 čena luka, vidjet ćemo. Sad imamo vremena, popijemo jednu rakijicu. Živjeli! Dobro. Znači, ovo ćemo dodavati kasnije, par lovorovih listića. Evo, ubacit ćemo ovako 1, 2, 3, 3 puta i Bog pomaže. I samo da sačekamo pasulj, da sjedinimo. Ja ću dodati samo bibera sada, soli i suvog začina neću sada dodavati dok se kuva, nego tek kasnije. Kuvat ću jedno pola sata. Sačekat ću da se sač dobro ugreje i onda da krčka jedno pola sata, pa ćemo onda da vidimo šta treba od začina. Znači, voda gdje sam stavio pasulj sam stvarno čekao da baci voda ključ. Neko to kuva u 2-3 vode, pa po, ne znam, 15-20 minuta, pa procedi. Ja to ne radim tako, ja čim baci ključ, samo skidam ovo i dodajem odmah u sač. Znači, procedio sam pasulj i spuštamo ga u sač. Biće pun sač. Moja žena je Belgijanka, obožava pasulj. Kaže, pasulj spremi da imamo za 2-3 dana. Ovo je moje bake recept. Kao što kažem, ovo je moje bake recept. Kad sam bio mali, moj deda je bio kovač. Imao iza kuće u garaži kovačicu, malo pod kivo i konje i kose i svašta. Ja onda odem kao mali tamo da mu pomažem. I onda moja baka skuva Zorka pasulj i zove nas unutra za sto. Sedne moja deda za astal, između mene i njega tegla feferona i udri. Tako da ja pasulj obožavam. Ništa, sad nalivamo vodu, mlaku vodu nalivam i idemo napolje, vatra je spremna. Ja ne kuvam u 2-3 vode, pa ne znam kako mnogi drugačije, svi rade po svom nekome. Ja sam to držao u ovoj šerpi dok nije bacila ova voda ključ. Kad je bacila ključ, za mene je to i sad sipam opet vruću vodu da ga ne bi šokirao sa ladnom vodom ovaj pasulj, onda bi se sad onako ismežurao i izdeformisao. A i svakako treba sač da se ugreje, tako da mi na sači odgovara da bude ovako voda.
Evo ga. To je to. Poklapamo. Popijemo rakijicu ovu, živjeli ljudi. I pokrivamo, poklapamo kako god. Idemo napolje. Vatra je spremna. Kao što kažem ljudi, evo vreme nam je fantazija. Konačno i u Belgiji da je otoplilo onako stabilno vreme, da je bilo je stalno te kiša, te ovako, te onako. Sač smo pripremili, kao što sam rekao, nalili smo vodom. Ja tako uvek radim, namastim sač, pustim da proključa pasulj, samo da baci ključ, voda procedim, dodam sve u sač sa povrćem, nalijem tople vode, mlake koliko treba, ubacim logorov list i stavim samo biber. Ovo ostalo, znači suve začine, so i šta treba još kasnije dodam. Znači spuštamo sač da se greje. Naravno sač sam udaljio od vatre jedno 10 cm da ne bi pukao od naglog grejanja. Njemu treba 10 minuta da grejem s jedne strane, pa ću ga zarotirati, da ugrejem drugu stranu i onda ćemo da ga zagrnemo sa ćumurom, što bi rekli, ne previše, ne treba on da baca ključ da divlja, to treba sve polako i kuvat ću nekih od tog momenta kad proključa 45 minuta do sat vremena i onda ćemo da vidimo, da probamo šta fali od začina i da napravimo zapršku i to je onda to. Da vam kažem, sad imamo vremena da popijemo ovu drugu rakijicu, na 2 noge sam došao, pa valjda mogu 2 da popijem. Lepo vreme, zaista. Evo, okolo sam ja rasporedio malo žara, ne treba previše da ne bi to. Sad ćemo lagano da čekamo da počne to da krčka i pomalo da dodamo još ćumura. Sad idem malo ja da uživam, da vidim gde su ovi moji ukućani, stavio sam im suncobrane napolje, idem da ih izvučem iz kuće da sednemo malo da uživamo. Da otklopimo da vidimo kako ovo napreduje, malo promešamo čisto i da mu damo još malo vremena. Pre nego što napravim zapršku ću da probam prvo šta fali još. I sad je vreme da dodamo, znači, iz suvih začina malo soli, bibera ne treba, biber se osjeti dobro. Ja so dodajem odokativno kako vi spremate, do vas je. Znači ovdje ima svega, a miriše fantazija već. Ovo obećava. Poklapamo i idemo da pravimo zapršku. Sačekamo samo da se ova mast istopi i vraćamo se nazad. Treba nam naravno brašno. Ali ja ću uzeti ovaj put ovu malu da ispucam, lakše mi ide. Znači ove čenove ne želim da mi, što bi rekli, zagore, pa ću brzinski da ih ispucam. 3 čena luka unutra. 1, 2 i 3 i sklonit ću u stranu da mi slučajno ne bi uhvatio ovaj luk, da ispucam 3 i vraćam nazad i dodajem odmah 2 kašike brašna, zato što imam dobru količinu tamo pasulja. Treba će mi 2 kašike sigurno, ovako pune, što bi rekli, u vrh. To ćemo malo promešamo. Što je debelo dno od ove šerpice, evo vidite, ja ne držim na vatri, ona i dalje, što bi rekli, kuva. Znači ovo treba da samo malo brašna, što bi rekli, i dodamo alevu papriku i to je to. Alevu papriku imamo vrhunsku, boga mi, ove ne treba mnogo, mislim da će ovo biti više nego dovoljno. Moment kad ja spustim papriku, ja gasim vatru. Uvek.
Znači gasim, ne želim da mi uhvati da zagori. Dosta je vruća ova posuda, nema potrebe da je drugačije, samo ovo treba dobro promešati i idemo napolje da sjedimo to u pasulj. I to je to, onda samo krčkamo dok se on ne zgusne i možemo da klopamo. Ovo je moja zaprška. Idemo napolje. Izneli smo zapršku. Ovoga mi dobro kuva ovdje. Sad ćemo spustimo zapršku unutra i ovo dobro promešamo sve da se ukrčka, što bi rekli. Kao baka ubaci par kašika, kaže, unutra i sve to dobro promešaj. A imamo i spatulu pa ćemo sa njom da ovo skinemo sve. Tako. To je to. Sad ćemo promešamo dobro sa varjačom. I da damo malo vremena da ovo se sve ukrčka. A boga mi će biti vrhunski. Da ti damo malo vremena da se zgusneš, pa se vraćamo nazad. To je to, poklopac i vreme, ništa više. Mislim da je ovo ono što se traži, da ovako lagano krčka. Malo okrenemo kada i pustimo ga da se zgusne. I Bog da nas vidi. Ljute feferonke, dobro hleba, nema bolje. Šta ćeš bolje u životu? Ja kada pečem kobaje, uvek sipam malo vode sa uljem, to jest masti. I onda prvo se one malo bare, pa onda se kasnije, kad ispari ta voda, peku. I onda uglavnom ne dođe do pucanja kobasice. To je opet jedan neki trik. Ispekli smo kobaje. Vruće su, ništa da ih iseckamo. I spuštamo u pasulj. I završavamo ovo današnje vrhunsko jelo, koje zaslužuje svakako mesto među receptima u mojoj kuhinji. Na ovome smo velika većina nas i odrasli. Kao što sam rekao, uzmite, sipajte prvo malo vode sa mašću i blago ih kuvajte. I kad ta voda ispari, onda one počinju da se peku i zadržat će ovako strukturu čvrstu, neće doći do pucanja kobasice. Eto, to vam je još jedan mali trik. Boga mi, ljutkaste kako treba. Idemo da spuštamo kobaje u sač. Ništa, idemo da spuštamo ove kobaje unutra. Za vas ne znam kako vam izgleda, kako vam deluje. Za mene je fantastičan pasulj. Uzimamo kobaje, spuštamo ih, što bi rekli, unutra i damo im malo vremena da se ovi ukusi svi sjedine. Idemo da degustiramo. Šta bre da degustiramo? Idemo da ručamo ko bogovi. Tako da poklapamo i ovo je završeno što se mene tiče. Samo još malo vremena. I to je sve. Vidimo se ljudi kasnije. Ako mene pitate, ovo je gotovo. Sklonili smo vatru, razgrnuli smo malo da ovo jenjava. Idemo da jedemo. Dragane sine, naš pasulj je spreman. Ide tata da uzme pasulj i vraćamo se direkt za sto.
Da vidimo šta smo napravili. Nadamo se najboljem. Ajmo da vidimo. Vreme je. Nataša. This is very heavy, eh? Very heavy and very hot. And you need to eat this for a few days, eh? Huh? Okay, Are you ready? I'm ready for it. You are ready. Yes. Oh, Full. full. Pun je. Sač je pun. Sad ćemo da Smell vidimo. it. Mm? You like sausages? Yes. Yes. Lower ćemo da izostavimo. I smoked meat, what you like, just take and taste. And one speck. What is what you like? Good, Dragane, nemoj guraš glavom. Like this. All stop lift. Thank you. Izvolite. Pa ćemo tati jedno da nabacamo. Uf. Oh, it smells good. Mm? You like this Serbian dish, huh? I like this one, yes. Ona voli ovo naše domaće tradicionalno jelo. A ja, gdje su ove buđole? Evo ih. I think this is more for you. Thanks. Because you like this. Ništa, da probamo. Hleb. Idemo rukama, we do this with the hands, huh? Yep. Just like Don't this. break it. Idemo rukama, hleb. Domaćinski. Što bi rekli. Okay. Oh, I forget something. Right? You want the peppers. Peperone. Sad ću odmah. Peppers. Kao što sam rekao, kad sam bio mali, moja baka Zorka je kuvala pasulj. I ja i moj deda Jovan pokojni, oboje su pokojni. I ona stavi ovako na astal pasulj. Ja njemu kao nešto pomažem tamo u kovačnici njegovoj. Šta sam mogao mu pomognem, malo ništa je da duvam onaj meh. I onda sedemo nas dvojice za astal. I ona stavi između nas i stavi ovako teglu feferona i hleb i sve. I onda, što bi rekli, mi to taste. Da probamo, što bi rekli. Au, Boga mi. Vreme nam je fantastično napolju. Aj, ova je dobra. Ljuta. Top taste. The sauce is really good. Dobro? Let's Hvala. try a sausage. Oh, big one. Sine, mali si. Ne smijem da ti dam da jedeš. Spicy? Hot? Hot. Ja, vruće je. Moja supruga je Belgijanka, a ona obožava pasulj. That I say you're from Belgium, but you like this dish. I like it really hot. And it's good? Real good, yeah. Very good. They're real good. Sauce is good. Sauces are also good. A little bit spicy. En, šta ćemo za tebe, maneke? Šta ćemo tebi da napravimo? Tebi ćemo da ispasiramo neke krompirići i malo spanaća ti napravimo pa da pojedeš i šargarepice, tako? Pa da. Malo supice ćemo uskoro da krenemo da jedemo. Nećemo da preterujemo. Da ti ne pravimo veliki problem za tvoj želudac. Malo po malo. Little by little for Dragan. Yes. To ti na moja duša. Gdje si ti? Znači, planiramo na leto da idemo. Evo sad malo pričamo, ovako sedimo za stolom, što bi rekli. Ja sam kršten u crkvi Svetog Marka u Srbiji.
I u istoj crkvi smo ja i Nataša venčani u Srbiji i u julu idemo u Srbiju da krstimo Dragana u istoj crkvi u kojoj sam ja kršten i u kojoj smo mi venčani. I to će bude jedna onako mala proslava porodična u nekom užem krugu prijatelja i snimit ćemo i to tvoje krštenje. Muš, to je. Dođi kod tate. Dođi kod tate. Aj, dođi kod tate da se odjavimo. Evo ga. Da se odjavimo. Ljubavi moja. Mala. Op, nemoj. Tako da to je to. Ako vam se sviđa kako mi kuvamo, kako radimo ovo, tradicionalna naša jela, zapratite. Što je, sine? Zapratite naš YouTube kanal Dalibor Soul Food. Hvala vam na praćenju, hvala vam na divnim komentarima i vidimo se sljedeći put. Prijatno i doviđenja. Ćao. Ćao. Kaži ćao. Ne znaš.